Ko je od... Marijana i Milena, šef. Marijana, zašto? Zato jer pesto nije pesto, previše maslinovega ulja sam dodala, to baš iskače i riba na koži mi je malo previše zapečena. Svaki put se tvoj tanjur ne nosi van. Znam, šefe. Milena? Iskreno, ja sam ok sa okusima, samo možda pesto mi nije dobro razrađan, evo, čisto zaradi toga. Plaviti. Evo, šefe, moj, nisam stajao ovu zadnju komponentu, hrskavi ječam. I holandez me bija pre ridak, da. Ali nije rekao nijednom momentu da nije zadovoljan. Samo je rekao da nema pržen ječa. Tako da, eto. I od kolege Nikole, pesto mu nije konzistencije i sama struktura priloga. Pa šef je domagoj. Da, šef. To ti drugi put za redom. Dobro.